Povodom svetskog dana astme, Opšta bolnica Kruševac organizovala je na Trgu kosovskih junaka besplatan pregled i kompletnu dijagnostiku za građane koji imaju simptome ove bolesti. Uz napomenu da je astma jedna od najrasprostranjenijih hroničnih bolesti disajnih puteva, direktorka Kruševačke opšte bolnice, doktorka Slobodanka Jotić, podsjeća da je najvažnije bolest otkriti na vreme i odmah početi lečenje. Mi smo ovde danas da budemo sa našim sugrađanima, da im objasnimo šta je astma, a onima koji boluju od astme da dopunimo informacije, da im uradimo neku dijagnostičku obradu, jer ovo je pravo vreme, vreme proleća, kada je cvetanje, kada ima najviše polena, a više od 60% astme u svojoj etiologiji ima alergiju. Doktorka Milka Vranjanac-Tepšić sa grudnog odeljenja opšte bolnice kaže da astma može da se kontroliše uz adekvatnu terapiju i da je moguće voditi normalan život sa ovom bolešću. Sve više raste svest o tome da kad postoje određene tegobe da se ljudi javljaju na pregled. Bitna je poruka primarno zdravstvenoj zaštiti, pošto smo mi sekundarna, da prepoznaju neke simptome i da bolesniku sugerišu i da mu daju uput, naravno, da dođe na pregled. Znači, to je jako, jako bitno. Znači, da primarna zdravstvena prepozna neke probleme kod pacijenta, a naravno pre toga pacijent da bude, da kažem, svestan da ima neke tegobe. To je jako bitno. Tako da je ovo organizovano baš u tom cilju da mi promovišemo da je bolest hronična, ali da može da se leči. Astma je jedna od najrasprostranjenijih hroničnih bolesti disajnih puteva. U svetu od astme boluje oko 334 miliona ljudi, a broj obolelih iz godine u godinu raste.